Danas radimo Whisper Challenge. Danas radimo. Ajde, počni. Ona će meni govoriti, a ja moram da pušim uši. Pošto nemamo slušalice. Ajde. Naprimjer, ventilator duva. Helikopter muze. Kao što vidite, ovo je jako smiješno. Modre, ovdje mirišu neke kokice, stvarno. Šta? Stvarno mirišu ovdje neke kokice. Jo, pa da, tvoja mama pravi kokice. Poslat ćemo vam poštom. Subscribe. Ajde. Mama koka kokice. Tata muze mleko. Ja, to je tata nekad radio, ali stvarno ne radi to. Ok. Tablet se ne pali. Tablet. Susa. Samo prvu reč si, Mladene, pogodio. Šta? Samo prvu reč si pogodio. Like. Iza tebe je TV. Tutko sus. Izvinite što sam ispustila tablet. Jako je smiješan. Prozor je otvoren. Prozor je zatvoren. Obrnuto od zatvorenog. Prozor je Obrnuto od zatvorenog. A ne smiješ da mi govoriš to. Ajde dalje. Ajde. Ćebe greje. Ćebe jebe jeb. Ja, moje noge. Snimamo 2 minuta. Sad će doći ono jedne člatka. Moram ja. Sad ćete da vidite. Idemo, znači da vidimo kokice. Kokice. Vidite? To su kokice. Kokice. Vidite, gospodine? Ej, šta tu piše? Tu se ništa ne vidi. Honzdrača. Možemo. Ajde. Čekaj. Okej. Orman je pun stvari. A ja bih želim da čuvam. Mislim da to zapušim uši. Ajde, zapuši više uši. Radijator greje. Ručna kočnica. Mladene, to si izmislio. Nisam. Potpuno obrnuto. Ne, obrnuti na sve to je od toga što si ti rekao. Ali to ti ne objašnjava. Čekaj, sad ću ja objašnjam. A ti su ovdje. Dobro, ajde. Ajde. Ako samo da se zamenimo. Ne, neće tamo. Uzmi malo kokića. Jako zapuši uši. Najjače što možeš pritisniti. Govno smaže. Gogo daste. Nije. Kurac od bizona. Dodo budo dada. Ti
Ti pričaj najjače što možeš, ali ne da vrištiš, a ja ću da, znaš već, da zapušim uši. Ajde. Struja jebe. Dude jebe. Samo si reč pogrešila. Dupe koja sere. Dupe koje sere. Bravo. Next, vitaminsko osveženje. Vita. Rekao sam ti. Next, vitaminsko osveženje. Vita. Vitaminsko osveženje, vita. Jej. Kolica su puno stvari. Toto, vita. Izješ mi jaje. Minecraft je luda igrica. Vita, tutka, data. Skroz pogrešno. Ko to zvoni? Mama ti tvore stu. Da. Ja znam, ova Enina šta joj dođe. Da, mama mi. Ajmo. Čarape su prljave. Čarape su prdele. Samo malo izmeni. Čarape su prždele. Čarape prde. Čarape su peglane. Čarape su pegle. Dalje. Čarape su peglale. Čarape peglaju. Fuck you, bitch. Ej, ne pokaži srednji prst. Odja! Evo ti onda. Jebiš. Samo da znate, to nije srednji prst, nego ovaj. To je njen srednji prst. Da, samo da znate, ona nema jedan prst. Još ventilator. 1, 2, 3, 4, 5. U stvari nema 3 prsta. 1, 2, 3, 4, 5. Pa nemaš 3 prsta što je na ovoj drugoj ruci. Nemaš. 1, 2, 3, 4. Sad na ovoj drugoj nemaš. Sad na ovoj trećoj. Pa nemam ja treću ruku. Jedinu nogu. Pa nemaš ni jedan. Mrtav si. Ma nisam ja u Minecraftu, gospodin Minecraft. Evo ti. Počnemo da imamo skečeve. Ajde. Skeč srda. Seč s. Skeč srda. To sam rekao. Anđelija prdi. Anđelija prdi. Yes! A meni kokicu. No. Evo i mama jedna kokića. Evo. Ajde, stavimo u usta. 9 minuta. Već sam ti rekao. Daj radi jeo.
Možda si ti Belenina mama. Dobro. Koji jebe? Ti pozdrav za Enu u klipu od Mladena Jeđevije. Ćao! Šalim se, ne pregidamo klip. Nego... Sad ćemo staviti samo pauzu. Ne. Stavit ćemo pauzu. Pa se vidimo. Idemo nas nazad. Jedemo kokice. Ajmo, nastavak, idi tamo, idi tamo. Ajmo. Next. Tur, kurac. Next. Kurac. Next. Tur, kurac. I pozdrav s tog je Strahinju. Moje rođake. Lajkujte. Evo, baš mi da smo subscribe. Puši kurac. Što si rekao puši kurac? Zašto ga pušiš? Ja. Ovdje Strahinja. Subscribe, molim vas. Kiša pada. Ne znam što. Strahinja, ako neću ovdje, molim te ti. Poludela gospođa. Ajde. Izvušt energiju. Profil letenja omogući. Ajmo, Wi-Fi. Koliko jebeš? Jebeš pitku materiju. Ne mogu. Ajmo, tamo. Letiš tamo. Ajde. Ajde. Skloni se da vidim nešto gledalci. Skloni se jedan čas. Vidite? To i to. To je dupe. Da. A ovo tu. To tu. Tu. Da, to tu. Tu. To tu. Ovo tu. Ono tamo što je otišlo tamo. Lajkujte ako je tamo otišlo. Lajkujte. I ako je to bacio lopticu. Molim vas, like, share i subscribe. A gdje dođi za poz. Da kažemo grupnu poz. Dođi. Whisper challenge. Gdje ovo je bilo Whisper challenge. A ja dođi, ja kažemo pa. Čekaj, samo da im sipam. Da, treba im. Je vam treba? Ne treba. Ajmo. Samo da im dam da pije. Čekajte. Ajde. Evo. Ajde. Ajde za papa. Ajde za papa. Ajde, odmah. Sve se slupalo. I papa. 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 Ćao.